dan. Ja sam imao tu priliku retku da dva puta postavim pitanja predsedniku vlade, čija je obaveza da poslednjeg četvrtka u mesecu svakog, znači 12 puta godišnje, bar 12 puta godišnje, bude pred narodnim poslanicima koji su ga birali svojim glasanjem ili ne glasanjem za njega i da odgovara na naša pitanja. Pošto je u poslovniku takva procedura da se polazi od najmanje poslaničke grupe, odnosno od samostalnih poslanika, ja sam imao, ponavljam tu priliku, da nekoliko puta, dva puta postavim pitanja i naravno da nisam zadovoljan odgovorima, što su i gledaoci skupštinskih sednica mogli da primete. Naravno da je ovo što danas radimo posledica toga što imamo jednu kukavičku vlast sa kukavičkim premijerom koji ne sme da stane pred svoj narod, pred svoje građane, nego bira neka ekskluzivna mesta odakle će da se obraća svojim, on misli, podanicima, bilo da su to TV studiji, bilo da je to neka jalovina na Kolubari ili ne znam gde, bilo da je u nekim loše režiranim situacijama iz takozvanog realnog života, kao što su poplave i slične stvari. No, da ne gubim svoje 3 minuta, u nadi da neće biti kažnjen ako se desi neki sekund više manje. Moje pitanje je, po kom osnovu je predsednik vlade Srbije preuzeo komandu nad vojskom Jugoslavije? Vojskom Srbije. Da li je to neki državni udar koji se desio, a da mi nismo to primetili? Po Ustavu Srbije, po članu 120, nad vojskom Srbije njome komanduje predsednik Republike. On se brine i o razvoju vojske i o tome šta se kupuje od opreme. On određuje šta je zakonito, a šta je nezakonito u sprovođenju zakona. On može da unapređuje oficire, da im daje više činove, da ih nagrađuje i tako dalje i tako dalje. On to radi, aktuelni predsednik, samo ponekad i samo teatralno, a već duže od godinu dana osnovne mere i aktivnosti iz vojske očigledno da proizilaze iz volje Aleksandra Vučića koji trenutno obavlja funkciju predsednika vlade Srbije. Imali smo situaciju sa helikopterom. Da podsjetim građane Srbije, to je jedna bahata zloupotreba i ljudstva, odnosno ljudi, i tehnike vojske Srbije, koja se završila tako da je 7 lica poginulo, a da je to sve posledica toga što je ministar odbrane nezakonito naredio nekome u vojsci nezakonito da podigne helikopter za nezakonite potrebe i da ga dovede u situaciju da zbog loših vremenskih uslova on padne. Nakon toga, kada je srpska javnost tražila odgovornost, Aleksandar Vučić je rekao da on preuzime odgovornost na sebe. Moje pitanje je po kom članu, kog zakona ili Ustava Srbije? Da li Aleksandar Vučić zna da preuzimanje odgovornosti ne znači reciklaža odgovornosti? Po sistemu ja sam preuzeo, pa to više ne postoji. Ne, preuzimanje odgovornosti mora da bude zasnovano na zakonu i da snosi zakonite posledice. Ne postoji nijedan član bilo kog zakona, niti Ustava Srbije, koji na bilo koji način vezuje predsednike vlade Srbije sa bilo kojim događanjima u vojsci Srbije. Niti on može da govori kao na Uskrs u Batajnici šta će Srbija da kupi, koje helikoptere, čak je rekao našo je na lageru, to kao da je išao u neki mol pa je našao nešto tamo iza nekog stuba, našao je novac, kupit će helikoptera, to je apsolutno van njegovih nadležnosti. Niti on može da ocenjuje kad može da se podigne helikopter, za koje namene, niti može da preuzme odgovornost za nešto što je urađeno van njegovih ovlašćenja. Prema tome, moje pitanje konkretno glasi na osnovu kog člana Ustava Srbije i na osnovu kojih zakona, pozitivnih zakonskih propisa Srbije je Aleksandar Vučić lično ili kao predsednik vlade Srbije preuzeo odgovornosti predsednika Srbije i da li je on svestan da time čini krivično delo koje može da se definiše i kao
pokušaj nasilnog preuzimanja vlasti, obaranja ustavnom definisane vlasti, ili može da se nazove zloupotrebom položaja, što je lakša kvalifikacija. Ja očekujem da odgovor na ovo pitanje neće dobiti, kao što nisam dobio odgovor ni na jedno pitanje koje sam postavio o Aleksandru Vučiću, ali mislim da srpska javnost ima pravo da zna šta se dešava u Srbiji. Hvala.